Svašta vi nešto pitate na ovom mom YouTube kanalu. I ono što treba da vas interesuje, ono što ne treba. Zato se subscribeujte ako želite ovde dole ispod. Pa ćemo da razmenjujemo raznorazne iskustva. Koja se ne završavaju samo na šminkanju i na tome kako da budete lepše, mlađe i da bolje izgledate. I na kraju krajeva i taj dobar izgled dolazi ipak iznutra, iz toga koliko ste zadovoljni s ovom. Dobili smo skoro pitanje jedno koje mislim da je zavređuje jedan vlog, odnosno da bude tema jednog vloga. Naime, kako si rekao da se zove Severin Grant, dobro. Je pitao ili pitao? Pitala. Dobro, okej, okay, izvinjavam se, ne znam da li pitao ili pitala. Kako se rešiti ljubomore u vezi ili u braku i šta mislimo o prevari? Kako preći i da li kako preći preko prevari? I da li preći? Prvo da se razumemo jednu stvar. Kada stupate sa nekim u vezu, intimnu, ljubavnu, kakvu god, evo sad da vidite mog muža, kretena, potpunog, koji nešto tu se sprda, dok ja ovde ozbiljno pričam. To je razlog u stvari što sam s njim u vezi, pošto je potpuni kreten, potpuno je nenormalno. kada već stupate sa nekim u vezu, to sam pričala već, budite objektivni i prema sebi, ako je to moguće, i prema njemu. Naime, nema nikakve garancije da će to da potraje 1000 godina. Vi kad kupite televizor, a to je tehnička stvar, konkretno postoje, ne znam, električna kola koja mogu da se pokvare, ne znam, raznorazne neki mikročipovi ili šta već, pa i na njih se ne daje doživotna garancija, iako to može da se zameni i da se popravi. Znači, ne postoji nikakva doživotna garancija ni na brak, ni na vezu. Ljubomora, mislim da je ljubomora zapravo proizvod nemoguće i nestvarne nesigurnosti u sebe. Ili neke vrste traume koja je... vidim mačora koji je potpuno odlep. Mrki? ili neke vrste traume koja dolazi možda iz detinjstva u smislu majka i otac su imali neki nakaradan odnos, pa je dete to gledalo i onda raste kao nepoverljivo i u nepoverljivu osobu koja nikome ne veruje i iz tog nepoverenja se stvara stravičan strah od toga da ne budete prevareni, slagani, da vas neko ne zloupotrebi. Iz tog straha se stvara bes i tako dalje i tako dalje. Raznorazni mehanizmi koji vuku jedne druge. Ali nekako mislim da je ljubomora najviše proizvod naše sobstvene nesigurnosti u sebe i u našu seksualnost, u našu lepotu, u naš intelekt, To je jedna od stvari na koje mora da se radi, znači da pokušate da budete sigurni u sebe, ali kada shvatite da ste u odnosu sa osobom koja je ljubomora je negde potpuno prirodna stvar. Šta to znači? Da, ako vi otvoreno flertujete sa nekim drugim pred vašim mužem, dečkom ili vašom devojkom ili šta god, da se potpuno prirodno javlja jedna neprijatnost, jedan neprijatan osjećaj u smislu što radiš to, na što to liči. Ali ljubomora na način, gde si bila, s kim si pričala, zašto si pričala, koga si pogledala, koga to gledaš, ko ti pisao na telefonu, šta? Meni je to, kako bih rekla, krajnje bolesno i opasno. Jer kasnije proizvodi neke druge probleme, ali konkretno mogu govorim samo o sebi, nego ne mogu govorim ni o kome drugome. Ja lično, evo, sa svojim mužem sam 8 godina skupa, od toga smo 4 godine u braku i pritom je on 14 godina mlađi, pa bih ja kao po defaultu trebala da imam stravičan strah i stravično nepoverenje prema tome s kim se on dopisuje, s kim je u kontaktu, pa bih trebala da ga kontrolišem, da me slučajno ne prevari. Evo, on je tu nekako, u životu mu nisam uzela telefon da pogledam s kim se dopisuje. Jer na kraju krajeva, ako baš hoćete da tražite i da nađete, naći ćete nešto sigurno. Ima tu svega. Jel ima? Nisam osetila potrebu da to uradim, jer one sekunde kad osetim potrebu da to uradim, prvo, polazim od sebe.
Ako nekoga kontrolišete, najčešće to radite zato što i sami znate da bi vas trebalo kontrolisati. Ako stalno, znate kako kažu, ono, lopov uvijek prvi viče, držte lopova. Ako stalno ste kao kobac nad nekim i gledate da li on se s nekim dopisuje, da li on... To znači da i same flertujete, imate neku internet, ono, dopisivanje sa nekim, da ste stalno... E, ali čekaj, ako ja to radim, 100% i on to radi. E, onda vi uđete u njegov telefon i naravno da ćete naći svašta. Mislim, 21. vek je, kako da vam kažem, ne može se to baš spektakularno sprečiti. Muškarci gledaju, šta je, klik, jedan klik im je da uđu na Pornhub, jedan klik im je da uđu na Instagram neke porno zvezde, da joj pošalju poruku. Kako da vam kažem, okej. Okay. I dok je kalaj. Da, mislim. Srce. Da, srce, kis, kis. Skočko, tref. Kako da vam kažem, mislim, muškarci su. Bolje da imate uvid u to i da znate da to rade i da budete toga svesni, ali ne zato što im nije dovoljan, vi niste dovoljne, kao vaša seksualnost, vaši odnos i tako dalje. Nego naprosto zato što su to muškarci. Oni imaju potrebu za tim. Imaju potrebu da se stalno dokazuju, imaju potrebu da su stalno... imaju stravične probleme kada uđu u godine, kad se to više hidraulika ne radi kako je radila sa 25, pa jeste. Imaju stravične, mislim, njihov najčešće njihova sigurnost u sebe apsolutno dolazi iz njihovog veličine, oblika, mogućnosti koliko će to puta da se podigne i tako dalje, i tako dalje. Tako da žena nije baš tako. Mi smo žene sujetnije na lepotu, da smo lepe, da imamo lepu kosu, da imamo lepe zube, da smo negovane, da kako koja. Mislim, jel ima raznih, mi smo mnogo komplikovanije. Oni su vrlo jednostavni. Mogu da nemaju zube, mogu da im budu ćelavi, mogu da imaju stomačinu, mogu da imaju debele, kratke noge. Sve to, ali ako spravica dole ne funkcioniše, ako je premala za njihov, za njihove neke standarde, ako ne radi... Kako? Kad si mlađi, bitno je da li je veliki, posle samo da li radi. Ne, posle, eto, kaže Igi. Oviču, pa jednu mudrost. Pa realno. Ali njihova, da, vaša sigurnost objektivno dolazi samo odatle. I mislim, u tom smislu pomiriti se sa tim da je njima potrebno da ulaze u taj neki svet u koji čak ne bi vas ni uvodili iz prostog razloga što je to jedna perverzija koju oni nikad zapravo ne bi upražnjavali sa svojim ženama. Jer su njihove žene koje, mislim, to je opet za mene isto tako poremećeno, ali to je njihov mozak. Znate, žena ne sme da se to, kako ba da vam kažem, ne sme da se pornografizuje. Mada sam ja potpuno za tu pornografizaciju, meni to potpuno u redu. Ali većina muškaraca ima taj stav. Sa ljubavnicama može sve, a sa ženom zna se. Misionarac. U tom smislu, ne tražite i ne čačkajte po telefonima, a kad vidite da nešto nije u redu, sigurno ćete naći i u telefonu. Ali to se oseti ovde. To se oseti u mirisu, to se oseti u tome kako ulazi na vrata, to se oseti u tome kako vas ljubi, to se oseti... Ma da ima nekih ludaka koji mogu po 3-4 žene da opslužuju istovremeno. Meni je to fascinantno. Ima raznoraznih muškaraca. Ali generalno, ako ste vi žene koje ne pristajete na to da delite pažnju, ljubav, kako bih rekla, emocije, nemojte ni da pristajete na to. Nekako mislim da je ljubomora kontraproduktivna i da nema veze sa ljubavlju. Jer ljubav je sloboda. Kada nekoga volite, vi mu dajete slobodu da bude ono što jeste i dajete mu slobodu čak i da ide kad više ne želi da bude sa vama. Ako nekoga iskreno volite, onda mu dozvoljavate da ide od vas. Ako vas više ne želi. Jer je ljubav zapravo nešto gde vi iskreno i potpuno dajete nekome odrešene ruke da bude ono što jeste. Prema tome, ja nikad nisam razumela žene koje dramatizuju ono i prave dramu od toga što neki muškarac ne želi više da bude sa njima. Hello.
ne želi, ne pokušavajte da ga zadržite, jer ćete mu se samo zgaditi. Oni imaju jedno ozbiljen osjećaj gađenja od žena koje prave dramaturgiju, koje plaču, koje se cepaju, koje, mislim, to znam pouzdano, jer i meni bi se to gadilo. Mislim da ljubav i ljubomora, apsolutno, osim što imaju u korenu istu reč, ljubavna mora, to nema veze sa ljubavlju. To ima veze isključivo i samo sa vašim egom, sa vašom nesigurnošću. Na kraju krajeva, i da vas prevari. Stanite objektivno i kažete, ok, ja sa ovim mogu da živim ili ja sa ovim ne mogu da živim. Imate pravo i na jedno i na drugo i niko nema prava da vam sudi. Ako možete da živite s muškarcem koji je u stanju da vas vara non stop i vama je to okej, jer on ipak na kraju dođe svojoj kući, ipak na kraju donese svoju platu kući, ipak na kraju obezbedi svoju decu i meni je to dovoljno, imate pravo na to. Ja nisam taj tip žene, ne bih mogla da živim u tome. Ali ima žena koje mogu i žive u tome godinama. Ne znam da li su srećne ili nesrećne. U to ne bih da ulazim jer je sreća, kako bih rekla, rastegljiv pojam. Ako osjećate da je prevara nešto što vas izuzetno frustrira, što vam stvara pritisak, što vam stvara nezadovoljstvo, stanite i recite, čoče, ne mogu ja pređem preko toga. Jer nije ni fair da pređete kao preko toga, kao ok, sad smo ok, ali onda iskoristite svaku moguću priliku da mu to trljate na nos i da mu mašete time kao pred bikom, onom crvenom tkaninom. Znači, nema smisla, budite objektivni u startu, ne maltretirajte ni sebe, ni nekog drugog. Nikoga ne treba da maltretirate. Uživajte, ljubav je za uživanje, ljubav je da vas preporodi, ljubav je da vam da krila, da se osjećate bolje, da, pa dobro i ako se završi. Uživajte u tome što ste imali tako nešto. Pa nije tako? Imao si neki period u životu kad si letela, da, zamisli, onda sam shvatila da on u stvari nije takav kakav jeste. A okej, jel ti se to ne sviđa? Ćao! Ali imala si ovaj period života koji te usrećio. Prigrli to i u tome uživi graci, baš je bilo dobro. Si, pa jeste budala, mislim, neka, ali mi je baš bilo dobro. Super sam se osjećala, super sam se gledala, imali smo dobar seks. Okej, ajmo sledeći. To je sve u redu. I imate pravo na to. I nemojte sebi dozvoliti da vas oblikuje neki lažni moral ili neke lažne, kako bih rekla, granice koje je neko tamo postavio. Ne postoje te granice. Ako nikog drugog ne ugrožavate, ako nikome ne činite nažao, uživajte u onome što je vama okej. Jel možete da trpite prevaru? Trpite. Jel ne možete? Ćao. Ne znam zašto bi trebala da postoje neka pravila o tome da li i kako oprostiti ili preći preko prevare. Svako ima neke svoje mehanizme. Opet vam kažem, nekim muškarcima prevara čak posluži da se učvrste u tome koliko vole svoju ženu i koliko ovo sve besmisleno. Ima i takvih slučajeva gde se muškarci osete, upadnu ljudi u probleme, u ozbiljne životne probleme i onda traže izlaz na način da se kao opuste, mislim, pa onda uđu u neke veze, pa onda kreneš već. Ima recimo slučajeva gde muškarac prevari svoju ženu i onda se vrati i kaže, ovo je potpuna glupost, da li možeš da mi oprostiš? Ja sam napravio glupost, žao mi je, glupost, ili mislim, kad govorim to, mislim isto i na žene, jel? Samo se bojim da žene iz drugih pobuda varaju muškarce. To je takođe posebna tema. Mislim da žene ne varaju samo, muškarci naravno imaju jednu glupu predstavu o tome da mi njih varamo samo zato što smo se zaljubile. Duduci. Žene varaju kad žele da se osvete, kad im fali pažnja i kad je to kraj, kad ti treba neki konkretan razlog da ostaviš ovog majmuna s kom si, da se uhvatiš za drugog. To je to. Muškarci imaju tu potrebu da tom vrstom uzbuđenja i nekog seksualnog pražnjenja da se potvrđuju kao alfa mužjaci, evo, da. Kao da su još uvek alfa i da još uvek mogu.
i da kao eto još uvijek ja nisam zabaciti. Čak i kad imaju poslovni problem, to je, njihova seksualnost je potpuno drugačija od naše. I ne mogu da ih osuđujem i ne mogu da ih zbog toga prezrem, ali činjenica da teško da bih mogla da živim sa tim. Teško da bih mogla da živim, ne znam, nisam u toj poziciji. Teško da bih mogla da živim s muškarcem za koga znam da je to slučajno išao neku žurku i tako malo se napio i baš mu nešto došlo i onda je se okliznuo i slučajno se zabio u neku ribu. Eto, mislim, ne bih mogla da živim sa tim. Ne zato što imam ego, nego zato što je to izdaja na jednom drugom nivou. Izdaja na nivou, ok, tvoji animalni nagoni su bili preči i važniji od onoga što imamo ti i ja, a to nisu samo animalni nagoni, nego neka dublja intima, neka dublja povezanost. To je potpuno druga priča. Ja ne bih mogla, ali ako vi možete, to je potpuno u redu. Samo budite iskrene prema sebi. Ok, meni je ovo cool. Neko on vara, neko on zavada gde stiže. I ja kod kuće imam sigurnost, imam stan, imam deci da kupim šta mi treba. Ne navaljuje previše na mene. Ima prosto žena koje nemaju istu seksualnost i nemaju iste seksualne potrebe kao neke druge žene ili kao njihovi supružnici. Mislim, što mene, za mene takođe enigma, jer mislim da se sličnom raduje i da slične seksualni apetiti treba da budu sa sličnim seksualnim apetitima. Ali eto, desi se nekom greškom da ljudi sa minimalnom seksualnom energijom i željom se spare sa nekim koji ima ogromnu seksualnu želju i da to funkcioniše u toj fazi strasti i onda dođe kao brak i onda kao, e pa sad kao ne moramo. A zašto ne moramo? Pa kao u braku smo. Pa šta ako smo u braku? Kao ne treba da imamo seks, kao ne treba da imamo intimne odnose. Pa ajmo sutra. Pa ne, ajmo preko sutra onda. Ne moramo ni sutra, ajmo za 5 nedelja. Mislim, tako da i to je jedan od stvari koje morate da birate. To, mislim, komplikovan je život. Nije to tako sve baš jednostavno. Jel, ima, začečkala sam milijardu tema iz ovog vloga, će verovatno da proisteknu bar još 2 posebna. Ali eto, to je u principu to. Kad je ljubomora i kad je prevara u pitanju, to je moj stav sa kojim apsolutno ne morate da se složite i to je tačno. Ali eto, ja imam takav stav i za sada mi sasvim dobro prolazi. Jedino, da, to sam čula, dođi ljubavi mamine. To sam čula vidite i ovu lepoticu. Eto, ona recimo uopšte nije ljubomorna, nije super djevojka. Je li tako? To sam čula jednu super rečenicu, kaže, najneverniji su muževi najljubomornijih žena. Znači, žene koje stalno uhode, koje stalno kontrolišu, koje stalno pitaju, stalno proveravaju, njihovi muževi imaju najveću potrebu da beže. Čak i kad u startu nisu u fazonu tome, onda su u fazonu, ali tako li me kontroliš, stalno me nabeđuješ da nešto radim, sad ću makar da radim, da imaš zbog čega da se sikiraš. Zauzdajte to malo. A i nekako, kad ste tako nesigurni u sebe, niste više ni seksi. Niste više ni privlačni nikome. Jer to budi samo jednu vrstu, opet vam kažem, kod muškarci se strašno, strašno, čini mi se, lože na žene koje zrače tim samopouzdanjem i tom senzualnošću koja dolazi između ostalog i iz toga što ne drame, ne histerišu, ne prave, zašto se nisi javio tada i da, a ko ti je pisao? Mislim, to je bre naporno, ne znam kako uspevate same sa sobom da živite tako. Uživite u životu, što bi rekla moja baka, jedan se otego, drugi se protego. Ako vam taj ne valja, ne brnite, naći ćete nekog. Nikad nije kasno da nađete nekog. Strah od toga da ćete ostati same i da vas niko neće hteti je potpuno sumanut. Zato što je strah nešto što vas inhibira i zatvara vam sve dobre energije ovog sveta. Ljudi se zaljubljuju u 70. godini. Znači, za ljubav nikad nije kasno. Eto. Subscribeujte se na moj YouTube kanal, zato što moramo doći do 100.000 subscribera. Zašto? Zato što ćemo biti, šta, srebrni? Onda dobijemo srebrnu medalju. 2000 za gospodin. 2000 za gospodin. Budalo. Pozdravljamo vas, moja princeza Skyli, koja je prošli put, jeste videli možda snimak, poslala mi je devojka snimak, ja pričam, a iza se pomera knjiga, ovako, ona kaže, pomera se knjiga, kaže, pa mačka ušla iza.
ova mačka je ušla iza i ona je pomerila knjige. A možda i Mrki bio, ne znam. Eto, sve vas ljubimo i volimo. Vidimo se u nekom od sljedećih vlogova, na neku od sljedećih interesantnih ili manje interesantnih tema. Nemam pojma o čemu ćemo pričati. U svakom slučaju, to je bilo to. Ćao, nema više.